ja i ti. Život na ulici rasli ko korvu u nebojskoj udici. Ovde ili tamo, samo za stranje znamo. Vreme je odavno stalo, pakujem stvari, pozdravljam se i čao. To je bolest, bolest. To je bolest, bolest. Zato pazinski pričaš od kog čuješ savete. Svi bi da rane te uperete prangije. Uključi kanglije, vreme je panike. Steni patiki, samo napred šlatit ćeš. Bolest.